Javljamo se iz jednog od hodnika škole Sveti Sava. Sa nama je Milica Golubović, pomoćnik gradonačelnika, ali i koordinator za saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje vlade Srbije za sve projekte koje grad realizuje u saradnji sa Kancelarijom. Ova škola, da podsjetimo, se realizuje sredstvima Kancelarije za javno ulaganje, na ide vrednost je oko 1 milion evra. Milici želimo dobro jutro. Dobro jutro, Zarne. Mi smo o tom izveštavali, radovi su čini se počeli početkom školske godine, evo uveliko traju. Možemo li da najavimo u našem programu kada otprilike se očekuje da se radovi završe? Mi smo zadovoljni dinamikom radova, imamo redovne sastanke i sa izvođačem radova, sa nadzorima, imamo koordinaciju, da kažem, sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, bukvalno na dnevnom nivou, tako da je dinamika radova takva kakva je napisana. I očekujemo da deca u ovoj školi uđu posle zimskog raspusta. Jedno će se malo kasniti iz opravdanih razloga sa fiskulturnom salom. Budući, kao što vidite, ovde nema nameštaja, nema klupa, sve je to u fiskulturnoj sali. Iz tog razloga su tamo radovi nemogući i jedino će tamo biti produžetak radova. Takođe, medijateka, menjaće se krov, što se nije planiralo u početku, jednostavno smo videli da nije adekvatan, tako da imamo tih nekih dodatnih radova, ali dinamika radova je zadovoljavajuća i deca će bezbedno poći, nadamo se, posle zimskog raspusta u školu. Trudimo se zaista da sve bude na vreme. Kao što vidite, ovde su radovi uveliko u toku, već se priprema za krečenje, podovi su zamenjeni, postavljanje uskoro parketa, pločica u kupatilima već je postavljeno, osvetljenje, bit će i grejanje u toku ove nedelje, tako da smatramo da će to biti sve u redu. Da kažemo da je ova zgrada stara oko 100 godina i da će dobiti potpuno novo ruho, ali to nije sve. Mi smo i tome takođe izveštavali. Prošle godine su rekonstruisane dve pirotske škole, škola 8. septembar i škola Mladost, isto u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje vlade Srbije. I zaista i ova će škola dobiti novo ruho. Tako, kao što možete vidjeti na ulazu, sada smo stavili godinu, dakle 1923. je počela gradnja škole Sveti Sava, zaista će sada biti ovo kompletno nova škola, budući da su ovo ulaganja kakva nisu bila u poslednjih 50 godina, doduše kakva nisu bila ni u jednoj školi u Pirotu do sada. Da, rekli smo, dve škole su dobile novo ruho, ali se očekuje da i gimnazije, čija je zgrada pod zaštitom Zavoda zaštite spomenika kulture iz Niša, takođe dobije novo ruho. Bilo je priča, odnosno informacije da će to biti tokom ove godine, ali nešto je, da kažemo, zapelo oko tendera, je li tako? Tako je. Prošle godine smo obavili kompletnu rekonstrukciju u škole Mladost. Tu je sada u toku izrada i do kraja godine planiramo da završimo projektnu dokumentaciju za fiskulturnu salu, budući da ta škola do sad nije imala fiskulturnu salu, i uređenje dvorišta. Takođe, za 8. septembar je već predata dokumentacija kompletna kancelariji. Od nje očekujemo odgovor za nastavak radova. Tu mi smo završili deo fasade, dvorište i neke unutrašnje radove, tako da nastavljamo sa radovima i u tim školama. Što se tiče gimnazije, nije problem u tenderu ili bilo čemu, jednostavno je sama zgrada jako kompleksna i samim tim izrada projektne dokumentacije iziskuje više vremena s obzirom da je pod zaštitom Zavoda spomenika kulture. I kad se to, Milice, očekuju radovi, da kažemo, za gimnaziju? Da li će to biti naredne godine? Dakle, završna izrada projektne dokumentacije je u toku, očekujemo to početkom godine i nadam se da ćemo raspisati javnu nabavku u prvoj polovini godine, tako da ćemo te radove sprovoditi u toku letnjeg raspusta. To su sve kapitalne investicije, ali sledi još jedna kapitalna investicija. Evo da otkrijemo ekskluzivno za televiziju Pirot, reč je o rekonstrukciji opšte bolnice Pirot. Tako je, u saradnji takođe sa kancelarijom, zaključkom vlade Srbije, na listi je i naša opšta bolnica Pirot. Grad Pirot je ove godine izdvojio 5 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije. U toku ovog meseca ćemo imati prezentaciju projektantske kuće koja je dobila izradu kompleksne, takođe specifične projektne dokumentacije, i u sledećoj godini planiramo nastavak izrade projektne dokumentacije, ali paralelno sa tim planiramo da raspišemo javnu nabavku da budu radovi u toku. Dakle, prva faza će biti energetska sanacija objekta bolnice. I samo da zaokružimo oko škola, koliko sam ja, znači, preračunao, gruba računica, negde oko 3 miliona evra do sada u saradnji sa vladom, sa Kancelarijom za javno ulaganje vlade Srbije, uloženo u škole, je li tako? Tako.
Tako, zaista je puno uloženo u škole. Takođe, iz gradskog budžeta se puno ulože svake godine, kao što znate. Ne samo u škole, već i u, da kažem, i u kadar, dakle i u nastavno osoblje koje zaista čini školu. Imamo puno davanja što se te strane tiče, ali nastavljamo i dalje, a saradnja s Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije je zaista odlična i nadam se da ćemo nastaviti tu saradnju. Milice, hvala ti puno i da više ne zaustavljamo radove. Mi smo malo na neki način prekinuli radove ovde u školi Sveti Sava. Vlado, eto toliko. Naša sagovornica je bila Milica Golubović, pomoćnik gradonačelnika Pirota i koordinator za saradnju grada Pirota sa Kancelarijom za javna ulaganja Vlade Srbije oko projekata koji se realizuju sredstvima ove kancelarije. Toliko ovog jutra i škole Sveti Sava.